Izabrana baš ta kompozicija koja je otvorila Križano veče i koju ćemo kasnije čuti još jednom. I kada sam sam čitao pesme iz ove zbirke Kapi Modrine, odnosno Kvalimsko nebo, a u to će se, verujem, uveriti svi oni koji će večeras, a neki su, verujem, već imali priliku da neke od ovih pesama ili možda sve iz ove zbirke pročitaju. Naravno, mnogo kompetentnije i sručnije o jednoj zbirci će nam reći naša gošća Ana Midić-Stošić za koji trenutak. Ja ću samo par rečenica, dakle neki moj doživljaj prvi bio i sam, evo nekako ja da kažem, sam i kolega po Peru, pošto sam ja tamo nekim godinama objavio prvu, pa odmah naredne godine drugu, pa sam video da je Zorica to tako učinila, u svojim najlepšim godinama objavila je prvu, naredne godine i drugu zbirku. Pa sam mislio da ono kako ja pišem crno, crnje ne može da bude, ali sam mnogo teških tamnih boja pronašao u poeziji Zorice Baburski. Međutim, da vas to ne uplaši, naravno, niko neće biti depresivan, ni pretužan, niti će svet, ni vreme da se zaustavi kada pročitate Zoricine stihove, naprotiv. Ono što jeste dobro i što konačno umetnost i poezija nudi, jeste uvek izlaz, nudi nadu i nudi neko svetlo koje morate pronaći u sebi. I verujem da ćete u tome uspjeti jer budete čitali ove stihove. Dakle, nemojte se uplašiti svih tih tamnih boja, jer itekako ćete nazreti taj zrak, to svetlo, tu nadu bez koje konačno niko od nas i ne može, koja nam je nasušno potrebna. Dakle, svoj duh moramo negovati i tražiti tu iskru, taj sjaj zvezdanog neba koji nosimo u sebi, pa deo tog što zvezde nude pokušala je i Zorica da nam prosto ponudi kroz ove dve zbirke Kapi Modrine i Kolimsko nebo. Pošto je ova knjiga Kapi Modrine objavljena prva, 2020. godine, odručenje poetskih godine. Stvaralaca Glušci. Ja ću zamoliti... Izvinjavam se, 2020. godine. 2020. a Kolimsko nebo 2021. O toj zbirci Kapi Modrine, ja ću sad upravo zamoliti našu dragu gošću Anu da nešto više kaže o poetskom stvaralaštvu, o ovoj zbirci, da me na neki način približi, a onda ćete imati priliku i da čujete neke od pesama koje su se u ovoj zbirci nalaze. Dobroveče ovoj divnoj publici, zaista sam oduševljena kako ste, u kolikom broju vidim ovde zainteresovanih za poeziju i to ne bilo kakvu, jednu veoma zrelu i ozbiljnu poeziju, mladu u svetu poeta, ali i tekako zrelu odmah u prvi mah, očigledno je to sazrevalo godinama i izašlo na svetlo dana u pravom trenutku. Ja sam iz, da kažemo, dalekog Vranja ove naše male Srbije. Spojila je poezija Zorko i mene, i odnosno, da kažemo, izdavač Udruženje poetskih stvaralaca Glušci, odnosno časopis Suština poetike, gde sam sarađivala, i urednik Anđelko Zabaćanski istoimenog časopisa i udruženja, koji je takođe urednik i ove knjige. I ovom prilikom mu se zahvaljujem, zašto da ne, jer zaista je skrenuo pažnju i ukazao poetskoj javnosti Srbije, a verujem da će biti i prevođena, mislim da je već i prevođena na ruski jezik i to je tek početak za ovu mladu pesnikinju Zoricu. Kao što rekoh, veliko mi je zadovoljstvo što sam imala priliku da uživam čitajući ove pesme iz zbirke Kapi Modrine i da o tome to nešto i napišem. Kao što je kolega po Peru, a i ovako kolega jer inače radim u Kulturnom centru i ja sličan posao kao i on, iako profesor književnosti po struci, dakle, ovo je pretežno pesimistična poezija koja je iznedrila one najtamnije strane naše duše. Međutim, veoma je dobro što ta gorčina i poraženost u mnogim teškim trenucima sa kojima se većina nas u nekim životnim okolnostima suočava, mnogo je dobro, dakle, što su upravo te gorke stvari iznedrile jedno prelepo umetničko delo, odnosno niz malih umetničkih dela, tačnije pesama.
svoju recenziju naslovila sam Duša u osami Zorice Baburski. I zaista to sagledavanje svoje duše je neophodno da se obavi u jednoj samoći i na kraju stvaralaštvo i zahteva jedno osamljivanje koje je Zorica i tekako imala i upravo zbog toga ima i toliko lepe i dobre pesme i tekako sugestivne na čitaoca. Pročitat ću određene segmente iz recenzije uz neku svoju parafrazu. Ja sam se zaista onako školski potrudila da analiziram mnoge pesme iz ove knjige, ali neću preterivati jer same pesme ipak govore mnogo više nego bilo koja interpretacija njih. Modrine je prvo pesničko ostvarenje zrele i jake ličnosti jedne žene koja je mlada u svetu poeta, ali ima i tekako veliku snagu umešnog izbora reči i intrigira. Intrigira već samim naslovom i šta bi ova genitivna sintagma zapravo značila. Da li je to svaka pesma po jedna kap koja je skliznula na papir sa vrha noćnog neba ili sa dna nemirne reke i tu se zacarilo u nekoj nijansi boje koji ide od modre, preko sive i crvene do crne. Eto, zato je ova pesma uvodna i tekako dobar ovaj light motiv i jeste, zato što te boje simbolično ukazuju na različita duševna stanja i raspoloženja u ovoj knjizi. Zbirka je podeljena u četiri naslovljena ciklusa, a sadrži ilustracije uz pojedine pesme. Svaki naslov ciklusa ima kao podnaslov dodatno objašnjenje. Prvi ciklus zove se Ruke širim, to su pesme Bola i Nade. Drugi je Varlamu Šalamovu, pomenutom pesniku, posvećen, i to su pesme Paćeniku i Pesniku. Treći je ciklus Modrine, pesme unutrašnjih lomova, i četvrti S hladnih visina, pesme Čađavih sećanja. Prisutno je kretanje od vere preko razočarenja u svet do sebe i kućnog praga kojeg više nema. Pesnikinja se ne libi da se ispolji, da probudi eros, ali i da se preda Bogu i progovori u muškom rodu. A kao takva, kompleksna ličnost, knjigu posvećuje svojoj deci, stožeru oko kojeg se okreće sve navedeno, čitav život. Naziv prvog ciklusa, Ruke širim, tačno određuje suštinu svih pesama i precizno, a to je, pesnikinja je raširila ruke i poziva srpsku braću i sve ljude na molitvu i pokajanje. Osjeća se bol u jaucima i nada da će se Bog smilovati na sve nas, pa ipak ta nada ostaje nedorečena samo kao želja za nadom. Religiozni duh koji ovde provejava pretače se u nihilizam i završava prolaznošću koju zatvara smrt. Molitva i jauk, krvavo i crno, muškarac i žena, nada i beznađe, život i smrt, tuga i tišina. Sve su to delovi od kojih je sačinjen mozaik tanane duše ove pesnikinje.